Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izveštaj o pregovaračkom procesu sa institucijama privremene samouprave u Prištini od 1. septembra 2022. do 15. januara 2023. u kome se ističe da je u ovom periodu došlo do eskalacije krize kao i sistemske diskriminacije i nasilja prema Srbima na Kosovu i Metohiji i ocenjuje da za takav razvoj događaja isključivo odgovornost snosi prištinska strana. Za izveštaj je sinoć glasalo 154 poslanika, protiv je bilo 23, uzdržanih nije bilo od ukupno 186 prisutnih. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naglasio je da neće Srbiju da vraća u 19. ili 20. vek, da neće da razmišlja o ratovima, već da ih izbegne. Nije pitanje mog ličnog junačenja, pitanje čuvanja države. Pitanje čuvanja države. A već sam vam rekao, vidjet ćemo kada dođe trenutak kako će ko da se ponaša. Zato što ja znam da će taj trenutak da dođe i doći će brže nego što vi mislite. I nisam slučajno ja bio zabrinut. Zato što ja znam o čemu govorim. Jer danas ne glasamo za taj plan i ne prihvatamo ništa. Danas glasamo samo za izveštaj. A u izveštaju piše da su upucali malog Stefana Jovanovića na Badnji dan. Pišu sve te činjenice koje ste izvukli, o kojima govorite, niste ih vi sačinili, niste vi to prebrojali, niste vi vodili evidenciju. Mi smo to radili, naš je to posao, državni je posao, mi to radimo. Super je što ste pročitali, pošto ste nam odali priznanje da je dobro sačinjen izveštaj, glasajte za izveštaj. Nemojte da mi kažete glasat ću sljedeći put kad budem nečim zadovoljan. Nijednom nisam bio zadovoljan vašim rezolucijama i deklaracijama i svaki put sam glasao. Svaki put sam glasao i to pošto su nam uništili 35 crkava i manastira na Kosovu i Metohiji i opet sam glasao. I opet sam glasao. I opet bih glasao. Da sam u opoziciji, da hoću da se bavim politikom, da sam u opoziciji, opet bih glasao, ne bih dozvolio da u Prištini, Sejre i u svim drugim mestima gde ne vole Srbiju. Nikada to ne bih dozvolio. E, u tome je razlika. Predsjednik Vučić je naveo da je spreman da razgovara sa svima uvek, kao i na ideju da pred svake važne razgovore Kancelarija za Kosovo i Metohiju pozove sve koji su zainteresovani da se informišu. Srbija će da čuva mir, Srbija će da se ponaša odgovorno, da se ponaša ozbiljno. Da, nisam razumeo vašu dosetku. Da, Srbija će da se bavi rastom bruto domaćeg proizvoda. Pošto vi živite od državne plate, baš kao i ja, ali se ja sa državom i rastom njenim ne šalim i ne sprdam. Hvala onima koji su pokazali da bi mogli da izdrže i pod nekim težim okolnostima. Možete da mislite one koji se busaju u prsa šta bi sve na ratištu izdržali, a nisu u stanju da sede sat vremena u toploj skupštinskoj klupi, a ne da drže rov po 24 ili 36 sati. Ali dobro, da ne razmišljamo o rovovima, da razmišljamo o računarima, o veštačkoj inteligenciji, naučno-tehnološkim parkovima, da razmišljamo o sigurnosti naše dece i da uradimo sve da im tu sigurnost omogućimo. Hvala vam najlepše. Živela Srbija i nema predaje. U izveštaju se ističe i da Beograd neće odustati od zahteva da zajednica srpskih opština bude hitno formirana i da će vlada Srbije i u buduće biti usredsređena na neposrednu zaštitu bezbednosti srpskog naroda u pokrajini i srpskih nacionalnih interesa. Srpska strana će nastaviti da kroz mirovnu politiku aktivnog učešća u pregovaračkom procesu onemogući bilo kakav osnov prištinskoj strani za maliciozno i lažno prikazivanje Srbije kao nekonstruktivnog i remetilačkog faktora u regionu. Ocenjuje se i da su Beograd u proteklom periodu posrednici Europske unije i drugi relevantni međunarodni subjekti okarakterisali kao konstruktivnu stranu u svim kriznim situacijama. Takav pristup zasnova na spremnosti na kompromis zarad mira u regionu svih građana na prostoru Kosova i Metohije mnogo je uticao da rješenje svih situacija bude u interesu srpske strane, zaključuje se u izveštaju.